Kijk dat kan. Kroeg. Nee, wie wordt betrept? Heppa, momci! Krećemo. Ko prvi magarac? I ko se nije skrio magarac bio? Nemoj si imam prvi, brate. Neću biti prvi. Ali treba ti još? Treba. Čekaj, prvi. Ajde, to što kaš. Ajde, brate. Cepaj prvi, ja ne smijem, brate, prvi. Cepaj prvi, ajde. Što? Ne smijem, brate, prvi put mi je. A dobro, ne ove... Ajde, cepaj, brate. Jer imam nešto na ranicu. Nemam ništa. Ajde. Ajde. Široko. A jebote, na ovu prvu nikad nisam prošao. Dobro, tako držim malo rastojanje da mogu da uvatim sve.
pauza.